Ja ne mislim da je to naš gubitak. Ja mislim da Amfilohije ne može da umre. On će sa nama biti isto kao što je car Lazar, kao što je Patrijah Pavle. Pogledajte ovo, ja ne znam, možda da... Ja, da, nisam... Pogledajte slučaj, ovo je baš onako... Ja sam jutros ustao neznajući. Neznajući. I prvi put u javnosti dolazim sa majicom njegove svetosti Patrijaha Pavla na sebi. Nisam, totalno baš jedna... Naježio sam se stvarno. Ja sam sa njegovom svetošću baš bio blizak. Bliže i verovatno nego bilo ko iz javnog života u tom periodu. Sa njegovom svetosti Patrijahom srpskim. Mislim da mi nemamo prava da žalimo heroje. Možda sam ja malo deformisan tu, jer puno mladih heroja poginulo koje ja znam, koje više nisu sa nama. Ali ne možemo da ih, nemamo pravo da ih žalimo. Nisto ljudi za žaljenje. Amfilohije je sa nama, on će biti sa nama još mnogo, mnogo godina. Ne verujem, mislim da će nas još više ujediniti. Mislim da ćemo sada, tek ćemo sada obratiti pažnju na ono o čemu je on pričao. Tek ćemo, to će nas ujediniti i on se upokoji, on je sada miran, njega ništa više ne boli. Nemojte zaboraviti da on bio ipak star od 83 godine. Ali imao je životni zavet da vrati kapelu na Lovćen, nažalost za života svoga to nije uspeo. Moramo mi Srbi koji smo još živi, dok živimo da se borimo da se vrati Njegoševa kapela na vrh Lovćena.